Broj od 75 učesnika na ovoj jesenjoj školi za pisanje projekata koju organizuje Fakultet Singidunum je jasan pokazatelj koliko su naši predstavnici ustanova kulture, ustanova obrazovanja, ali i predstavnici civilnog društva zainteresovani za stručno usavršavanje kada je u pitanju pisanje projekata. Meni je veliko zadovoljstvo što sam imala priliku da budem član žirija i da od 9 fenomenalnih projektnih ideja nagradimo njih petoro. Ja sam sigurna da su oni danas uspeli da svoje kreativne ideje iz različitih oblasti nakon trodnevne obuke pretvore u projektne ideje i da će se u narednom periodu za neke od njih naći i finansijska sredstva za realizaciju.